I 10 ljudi, evo nas u još jednoj epizodi. Danas ćemo igrati Minecraft. A šta je ovo lepo ovdje? Šta je ovo? Pa gdje nam je onaj svet? Ko je ovaj? Koji si bre ti? Halo, ej. Koji si ti? Šalim se ljudi, ovo je moj drug Miki. Ovo je Skyblock. Danas ćemo igrati Skyblock, a ovo je naša pšenica. Šta bi? Pazi, nemoj da joj daš pšenicu po bežniće. Ona nije pametna krava. Dobro, to znamo već. I ništa, Miki, šta ti radiš? Ja pokušavam nešto. Znači pravi mašinu za kamen. Zakopaj tu kravu, brate, ne dira me, ja ću da joj kilnem do kraja. Kilnem, pošto mislim da će nešto pita. Ne! Šta je bravo? Pazi, baš si. Bug. Bravo, ne, može kravica. A svejedno ona bi nestala ili tako nešto. Šta si tu čuo? A razbio se let, dobro. Sapling, evo ga sapling. Aha. Ja sam ga Koji si, ti si? Ja sam ga pokupio. Napravi crafting. Evo sad ću. I... Da, danas ćemo igrati Skyblock. Što se tiče, ovo je epizoda, bit će i druga. Sutra valjda, tako? Pa kako ne? Sutra će biti. I... Evo još jedan. Znam, i ja sam pokupio sad još jedan i tako. Napravi kramp. Sad ćeš ti napraviti drveni kramp, pa ti napravi, poslije mi daš kamenja da napravimo 2 drvena, kamen. Drži. Evo. Opet si ti uzeo, stavi u čest. Čekaj. Ne bre, drži ovdje sad. Dobro. Skini od evo da, mislim neka. Ovako malo da se obučemo, da se ne smrznemo, što ovdje je malo ladno i tako. Daj mi stapiće, u stvari ne. Evo ti 2, evo ti 2. Uzi, plus. Ništa ovdje, moram pokopat. Evo ga. Tu nam treba. Da, pazi da ne padneš. To i gleda. Super, pazi ti sad ne padneš u tu rupicu. Gdje sam njeg kopao. Razvidio sam sapling, slučajno. Šta? Ništa? Zakopaj tako. To je sapling. Imamo i malo ovog. Mislim da će pasti. I da. Čekaj, što sam mislila? A da, trebamo ovo. Kaktus. Stavimo kaktusa malo. Ništa, Miki kop kamen. Dok ja se dostavim ovdje. Koliko si kamena iskopao? Daj mi malo proširim. Ili kako misliš? Pa gdje ti crafting? Evo ga tu. Gdje bre? I daj mi onaj pločić. Imam 30. Evo ti u čest. Čega, ploča ili? Ploča, pa ne mogu da kupim tako brzo. Ko ne zna, to je ploča i šta je zna. Vidite, on bi stavio na primjer ovako ceo blok. Ali možete da napravite ti bloka, dobijete 6 ovih tankih ploča, to vam je isto. A to samo ako hoćete da proširujete, ako pravite u visinu dođe vam isto. Da, ili ako recimo hoćete farmicu neku, nečega, pšenice ili tako, morate vodu dole da ne bi surovo skroz dole, ali to je sve jedno, bilo kako može. Možete da stavite blokove i tako. A možete i ovo. Mislim, ako napravite ove ploče... Bolje da si zasadio šećernu tršku, ajde. Čekaj, ja ću malo da ti pomognem, imamo masu.
I nemamo mnogo, ali do sad vam da kopamo. Nismo igrali još neki put, ali evo još jedan put, pošto ja skoro krenuo da snimam, pa malo snimamo još taj blok i čekaj, pa sad ću ja ovu šećernu tršku dok sad, pošto imamo 30... Pa to sam htio da ti kažem, zašto držiš šećernu tršku u čest? Malo će Kad biti moja... bacano, a Lala, pao sam. Isu. E super, umro si ovdje i ja sam ti pokupio stvari. Vrati u čest, evo mene. Čekaj samo da posadimo. Treba nam voda ovdje. Treba napravimo onaj otok beskonačan. Pa imamo... Evo ti Imamo... Daj mi samo to i daj mi kramp. Pa imaš drven. Evo ti kamen. Ne, da, imao sam kamen. E, čekaj. Gdje ja da napravim taj otok? Ništa, ovo ću razbiti, sad ću da napravim jedan otok. Napravi ovdje ovako, Čekaj, tako. pusti mene. Mjeri se, tako. Da, to je to. Evo ga. Sada vidite kako mora 3 kocke. Ali mi smo spojili s ovim i tako, i evo, uzimati iz sredine. Ako, Beži. na primjer, uzite odavde, neće biti to. Skloni se malo. Znači ovo. Nemoj da zagrađiš, poslije će premestimo to, nego sad malo onako mora. A dobro, malo da ne upadne tu, brate. Dobro, neće valjda su, dajmo, znamo malo da plivam. A u lagu znaš da plivaš. Pa pre bi se istopio u lagi ili izgoro, šta već. I ne bi isplivao ni sekundu. Dobro ovako, a? Možeš da uzeš vodu, ne možeš da pogrešiš, da ne uziš sa sredine, a ne možeš ni da upadneš. A imam, ček sad malo. Imam 18 ploča, stavio sam ti. Ima 3 kamena, ali to ne diraj, napravit ću možda kramp. Kasnije kad mi pukne ovaj. Dobro. Ajde, patiški. Nešto brzo pravi ta mašina, pravila su sporije, valjda. Šta ja znam. Ja sam napravio na preživljavanje jednu mašinu. Znači, znaš koliko sporo išlo, možeš popiješ sok u 2 litra dok se stvari. Recimo, nemoj ništa razbiješ Miki i kopa tamo. Vidite, imamo pšenicu. Kako mi da zasadimo tu pšenicu ne može. A treba nam 3 da bi napravili još jedan hleb. Ovo je to što dobili. I sad kako dobiti seme? Uzete lepu kosku, napravite prah i mora ovako zeleno da bude. I vi samo klik jedan i evo ga pravo. I sad razbiješ pravo. I evo se... I dobili smo seme, bravo. I evo seme. I cvit, daj cvit. To, daj cvit. Ovdje. I stavit ću ga ovdje da ga imam dok kopam. I evo ga trava. I sada razbijate travu, 10 da ne dobiješ... Koliko kostka si imao? 3 dobiješ 3 praha. A koliko si puta stiskao, brate? Evo imam još jedan. Evo imamo 2 semena. Sad, možda sad ne dobijemo ništa. Evo. Čekaj, sad ću da ti napravim motičicu. Evo, imamo 3 semena. Gdje se ponekad da stavite tako i da razbijete travu da ništa ne dobijete neki cvet, tako i dešava se. Nama se prošli put desilo kad nismo snimali, igrali smo sami, nismo snimali i tako kupili smo iz šopa 5 koska i od tih 5 samo jedan kupili, od tih 5 otvorili smo ovaj Beži! a od jedne koske dobijete 3 praha i nijedno nismo dobili samo jedan. Šta reći Miki? Pravim ti baš. Dobro, možemo i ovdje ovako. Pazi vode, dobro, ne može. Super. Čekaj, uzmi kamen. Imam kod mene. I popunjavaj to da
super. I samo trebamo otići sa... Beži! Sadi. Sadi. Sadi, evo, stavio sam ti ja. Pa, čekaj da uzim sebi. 3 komada. 1, 2, 3 i evo. Dobit ćemo 3 pšenice i sada kad nam izrasne ta pšenica, kad uberate pšenicu dobijete i seme. Valjda znate još ovo. Ups, vidite kad skočite ono nestane i tako. Drži shift kad prolaziš. Ma ne, skočit sam sve prema da, aj je opet tu iskopaj, da već. A pa svratio sam ti učestije. Eto, to se desi. A mnogo vas 100% zna da što niste kako da kažem, mortani, pari ne znam. Čini da te Minecraft za 2-3 dana. Dobro, ne baš toliko. Vidim da si dobio jedan cvet, daj mi da mi miriši ovdje lepo dok kopam. Vidite, vam tako da se jede. Ups, za malo. Ups, malo sam nespretan. Pa gdje si? A? Kad da rastu. Ja ću da iskopam ovo. Evo sad ću vam pokažem. Kako napravite oni tanki koš. Stavite 1, 2, 3. Evo 1. I vidite, dobijete 6 od 3 bloka. Sad vi možete 6 bloka da postavite, a onako bi stavili 3. Znači duplo dobijete. A na primjer ako stavite ovako 1, 2, ispadne kao blok. I sad mi treba kram. Daj mi kram. Brate, gledaj, provari ovo. Dobijemo, čekaj. Evo. Dobijemo Ni- dve ove. Provali ovo. Lebdi, brate. To je neki bug, ali mislim da na ovom tako da se to, kako da kažem, polovina bloka dođe. Tanka ploča, ili tako nešto, ne znam tačno kako se zove, ali to je tako zove. Čekaj, sad ću tačno da ti kažem. Stepenik se zove ovo. Kako se desi. Stepenik, da, stepenik, tako već. I ti pravi ono da se stvari u zombi, brate, treba malo levela da... Dobro, to ćemo u sljedeći epizod, kad tad, da napravimo ono za to, da stvari zombi, valjda znate, pokazat ćemo vam sve. I to je to što se tiče epizode. Ćao!